nikako. Ne. Ti si mi kako mobitel. To bilo vibriran, a? A ne, nego zgubiš signal kačiva tunelu. A po najnovejemi podatki dajeva Hrvatske 350 sud nezaposlene. Ovi sadašnji se nadaju da će taj broj, kad budemo u Evrope, biti smanjen. A kako? Lepo. Neće se opret toliko nove radnih mesti, ne, nego će naša mladost pojdelat vanka kako nekada stare juge kad su hodili va Njemačku, samo za 5 put veću plaću. Pa čaje manje ljudi, manje je i nezaposlene. A još će pošiljati starce mi soldi doma i svi zadovoljni. Tako će 4 milijuni ljudi imet sreću živet va Hrvatske, a oni drugi će imet sve moguće druge sreće. Zgjeda da su Adam i Eva bili Hrvati, su bili goli i bosi, a mislili su da živu va raje.